Da li kad sam videla seljačko ponašanje, automatski mi je postao ružan lik. Znači, A vidi, on se sad pokazao. Realno, početak je on se pokazao takav je. A zamisli kako će sve tek drugi, ovi što su sad fini, da se pokažu. Mislim, da generalno na sve. Ali baš zato... E pa to je istina, to je istina. Baš zato što nije. I to je okej. To nije okej. Djevojke, treba malo da upoznate ovog, ono čisto malo prosjeća da vidite... Tanija, drugo je da se upoznamo. Dobro, aj ovako. Evo, ja sam slobodna devojka isto. Šta bi rekla meni da ja idem od jednog do drugog i da jedno vičem jao što si lep, drugo vičem hoćeš da gledaš dok ja izdrkam pičku ili tako nešto. Ja bi bila najveća kurvetina. A to ne rade žene. Tako je, da. Ali, to ne rade, muškarci rade. Da, rade, ali apsolutno ne možeš da budeš moj mama kako si takav, razumeš? Gled, na meni dođe riba i da mi kaže on je sinut bio kod mene u sobi i drkao. I traži da ga ja gledam. I to da mi bude momak. Kako? A ja sam kako. Mnogi muškarci koji su na kraju i sa nekim ženom ispali super muškarci, mi su tako od jedne do druge i lutali dok nisu... Jedan u 16. Pa jeste, ali kažem ti, on ne on, nego tip muškaraca kao on. Kad se zaljubi, to je to. Ti njega možeš da formiraš prema sebi u smislu da promeni neke, koriguje neke stvari. Mislim da bi neko imao. Ko? Ne. On je mnogo lijep momak. Ne, niko mi se stvarno ne sviđa. On je mnogo lijep momak, ali ne sviđa mi se. Meni treba generalno dugo, dugo da se zaljubim u nekoga, da mi se neko sviđa. Baš mi treba. Jesi slobodna? Jes. Nećeš biti do kraja. Ne treba. Vidjet ćemo. Neću, vidi, ne sam da dozvolim sebi... To bi bila slobodna do kraja. Ne sam da dozvolim... Zato što meni jako, jako dugo treba da mi se neko svidi da se zaljubim. Ovdje ne treba baš toliko jako, jako dugo, jer ja... Ovdje ti je dva dana, dva mjeseca, tako da računaj da si već 6 mjeseci ovdje. Ali ne sam da dozvolim sebi to da se zaljubim, nema šansa. E, onda kad se zaljubim, onda nema to. Jer ja kad se zaljubim, ja nisam normalna. Ja kad se zaljubim, ja sam u stanju da ti... Srce ovako, evo, čupa mi ovo tebi, ja neću kaži, zato ne sam to ovdje dovoljena. Ja Boga mi nisam, nego da ga ščupa i da ga meni da. A-a. Ne, ja kad se zaljubim, ja sam u stanju da ti živo dam. I zato da ne sam da uradim. A vuče, znaš kako me vuče? Ovako, ovako, a ne dam. Jesi ti zaljubio u žene ili u muškarce? U muškarce. Jeli, a što radiš za ženama? Pa ništa, to je bilo, brate, pre par godina, pre 5 godina. Ne, bre, neko veće vidim da si poljubila matoru u stanju. Pa sa matorom sam ja bila pre par godina. Mislim, bila nešto jedno veče se zajebavala nešto i sad se više posle nismo... Kaže matora, ja sam jedina riba koja je šutnula, koja se više nije javila. Ali nije to zbog toga, nego sam ja otišla za Švajcarsku da radim, ona ostala ovdje sve po svem putu. A i ti si u Švajcarskoj? Isto smo. Ne. Isto smo trenirali tenis, isto je... Ja sam 10 godina trenirala tenis, bila treća u Srbiji, on je bio prvak u Švajcarskoj. Da? Isto smo lavovi u horoskopu. Da? Lav, jel? Da, da. Sve, ali... Sluša je Anđela, dobro imala. Imaj ga na piku. Nego možda sad neće ništa mi pokušati, onako si ga isponižao, ono već odmah ustala na njega, on sad misli, a ti misli sve najgore na njega. Ama ja njega nisam isponižavala, ja sam samo rekla da je trenutno bio loš, a da li će biti kasnije, to ćemo da vidimo. Mislim, okej, to možda jeste... A svi su ga napali, meni ga žao bilo kasnije majke. Ali svi su ga napali spravo. Meni je sad žao kad vidim da sam sjedila. Spravo su ga napali. Ali... I on nije znao da primi kritiku, družom, kogo šta mu je rekao, ja... Meni je on najsmješniji lik u kući. On kad krene ovo, ja stvarno vrištim od smjeta. Znači, jako dosta ću... Da, što kaže Frane, ove pogleda... A je iskren. A jeste, važno. Da. Važno. Šta će, dobro. Nego ovaj što se zvalio. Vidjet ćemo vremenom. A kako je jutro su letio kod mene u sobu? Hit. Ko, Marko ili pas? Boga mi pas. Boga mi pas. Ja volim ovaj njihov, ja sam radila u Budvi 2 godine u kazinu i živjela tamo. Kako ja volim taj vaš naglasak, to je na prvo roze. Ali oni imaju drugačiji generalno nego što ja imam. Hoće da ti ulazi Marko? Pa ne. Bio video i... E kako misliš da podnosi on sad sve ovo? Pa imali smo razgovore i dogovore pre... Dobro, da li? Ali Marko je jedina osoba iz mog okruženja koja me podržala da ja učim. Da vam rekao ne, ja ne bi išla 100%. Pa dobro, zato sam sigurno tada, ali kako misliš da utiče na njega ovo što te povezuje sa Markom? Pa on to sve prati gleda. Pa on je to sigurno, izvini što te prekida, mi je očekivao da ćete s nekim normalno povezivati sa svakim. Nego sve je dobro dok me neko ne pipka, ne grli ili tako nešto. Sada kad bi Marko prema ne grli, to bi onda već imala problema. Ovako sve dok oni
Pa naravno. Mislim da je jedno što nije mene nekako pokušao. A jel misliš da bi... Na to, da bilo šta radi, da bi meni utjecalo ovo što nam... Kapiram. Tu je pričamo, družimo se, pričamo, mi pričamo ovo devojkama, o koju ćemo da mu izaberemo ili takve stvari. A misliš da bi Marko uleteo? To što je rekao da bi bio sa mnom, da sam slobodna, to su druge stvari. Naravno, pa to je normalna stvar. A misliš da bi Marko ušao, uleteo kad bi te neko, kad bi to počelo se pazati, a da te neko češka, maza, ti smeškaš na stalo. Misliš da bi uleteo? Pa uleteo bi odavde, ali sigurno ne ono kao klasični ulazak, nego bi se ovdje negdje pojavio. Misliš? Da. Pa svaki muškarac. Ali vidi, niko nikad nije, mislim, niko nije verovao da će ona da ostane s Markom. Niko, ni sama. Ja sam bila ubeđena da kova se sprda, vrate, s klincem, boli nju ubo da se s klincem utara. Pa jer i u početku je sve bilo kao... Da, ti si nešto biš iz osvete neke prema Tomoviću ušla sa ovim u priču, tako? I onda si se zaljubila. Pa šta? Tako to ide. Pa da. Kad se najmanje nadaš, pa da. I za koga se najmanje nadaš, pa to. Mada, Marko, stvarno treba, djeci. Jeste, stvarno jeste. Ja ga znam, ja super dobro, ja ga znam. Dobar je. Mnogo dobar moment, ali nisam uopšte očekivala da ćemo biti zajedno. Ja ne verujem te reality veze i državi s ono kakvi, međutim, ide glasno. Pa da. Bez ikakvih sad trzaju ovo. Rijetko šta, ali vidiš da ima ljudi koji opstaju, koji dobijaju i djecu i porodicu, grade. Znači, stvarno ima. Mislim, jedan, uvijek bude od jednog realitija možda po jedan par. Bukvalno. Pa evo, Maja Alen, ostavi jer vernika, svije grdina, pali nije, ti lažeš, ti ovo, ti ona, ona se udala, zalena, trudna, čekaju bebu. Je, za manje od godinu dana. Luna i Marko, da, za Lunu i Marko, vidi, nije verovala ni Luna, ni Marko. U 100%. Znači, Marko manje više. Ja u Marka nekako i dalje verujem sad jer imaju dete, sve to. Ali meni to s Markoj strane opet još nije 100%. Ne znam, takav nekako osjećam da još to nije 100%. Luna je zaljubljiva priroda, ona gora od mene. Mislim, možda sam ja gora od nje tu. Ja kad se zaljubim, druže, Bože me ti sačuvaj. Baš nisam Maja Marinković da lupam glavom u zid, ali pesnicom, Boga mi da. Zato ne znam da dozvolim sebi to. Ne znam, ja nikad nisam bila takav tip kad se zaljubim. Ne, ja sam poprilično mirna i ali samo volim da se poštuju neke stvari. Kao i ovi svi iz Crne Gore, znam, moraju da se znaju neke stvari i nema nikakvih problema. Ljubomora, nije ništa. Nije svi. Ma koji svi, to samo mentor istripovani. To je divan, dakle, to ne dobro, ali neki drugi ne. Dobro, da. Ali generalno, samo da se znaju neke stvari, ja nisam najneljubomornija sam. Meni ništa ne smeta, što je u granicama normalne. Ne čujem te! Ne primim probleme, znači apsolutno ništa, samo da se zna, mi smo u vezi, neke stvari mogu, neke ne mogu, dogovore sve. Koliko te najduža veza bila? Godinu i po dana. Dvije veze sam imala. Pa da, dvije veze sam imala. Kao da ne sme da bude Srbin. Pa mislim, opo je iz Herceg Novog. Ne, on jeste Srbin, ali živi u Herceg Novom. A drugi je Crnogorac, mislim isto živi u Herceg Novom. I ništa, sam bila godinu dva mjeseca. E, prošle godine smo na ljeto raskinuli. Ne, dobro, onda nije iz Nikšića, onda su ti ne daj Bože. Iz Nikšića, bolan. Tako da, ne, ja stvarno ne pravim nikad probleme uvijek. Bar evo se do sad nisam nikad. Meni je verenik, bio sam nikad verenik.